objave naš apel. Ajmo, braćo, da se okupimo u još većem broju, da pokažemo da se nismo odrekli srpskog Kosova i Metohije. Mi, kao što Milica reče, nismo očekivali da će Ramuš Haradinaj ostati u Hagu. Kao što je pušten Gotovina, pušten je i on, svi srpski neprijatelji su pušteni, a mnogi od njih nikada nisu ni uhapšeni. Naše prave iskrene prijatelje mi ne poštujemo i ne cenimo. Ruska federacija je juče i zvanično rekla, gospodin Rogozin je rekao da je Rusija uz nas, da je Putin uz nas, i ajmo jedan aplauz za carsku majčicu Rusiju. Rusija, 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 Rusija. Braćo i sestre, zahtevamo, više ne apelujemo, zahtevamo i insistiramo da se prekinu pregovori sa takozvanom državom Kosovo, bilo kakvi čak i protokolarni. Zahtevamo da se ni pod jednom tačkom ne dozvoli da se primeni takozvano integrisano upravljanje administrativnim prelazima, to je s granicama, i sa ovog mesta poručujemo, od dana današnjeg mi krećemo u jednu patriotsku ofanzivu, složno i zajedno, protiv bilo kakve saradnje sa okupatorom. Zahtevamo od države da prekine kontinuitet kvislinške vlasti koja je vladala 12 godina i obećavamo da ćemo se svakodnevno okupljati u sve većem broju, da ćemo pozvati sve druge srpske rodoljube, neka uzmu u obzir da je ovo okupljanje za samo 4 sata, da se nećemo razići, da upravo u ovom trenutku još časnih Srba dolazi na Trg Republike u Beogradu, da ukoliko se krene sa tim takozvanim integrisanim upravljanjem granica, mi ćemo ako treba postaviti 100 granica u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, u svakom gradu u Srbiji. Neće biti granice između Srbije i srpskog kosmeta, tako nam Bog pomogao. Kao što rekao, nemojmo se razilaziti odavde, braćo i sestre, sačekajmo još malo. Sa ovog mesta pozivamo i sve medije u Srbiji da dođu, da čuju naše zahteve, da čuju naše apele. Živjeli!